Ja mogu nešto da te pitam? Jel hoćeš kad bebica dođe tako ponekad da me odmeniš, pošto ja neću da imam seksualne odnose u realitiju? Daj, pusti, njena, pusti. A tebi to nije problem. Pa da me odmeniš ponekad. A zezda se, pusti, Eva. Ove se zove. A zezda se. Pa da krenem baš priča o tebi. Pita Boka, da li će to jaja bez pržine? Ne treba, ne treba. Šalim se, ja neću. Samo mu reći da mi se gdje kad bude. Što ne će čekati? Baš. Hoćete nešto drugo, jaja? Ma još, ne čekat ću. Ma ništa. Šalim se, ja ne. Sad čekajte da čujete, čekajte. Ja mislim sad da je, pošto slušaj i dalje.